Mali Marko. Da, Halo, dobar dan, ovde Marko. Da li kod vas može da se kupi kreč? ima kreče u prahu. A da li ga prodajete sa aparatom ili bez? Kako mislite sa aparatom kreče? Pa sa aparatom za gašenje kreča. Ne. Znate o čemu se radi? Ne. Moj tata treba da kreči kuću Dobro. i rekao je da nam treba kreč. Dobro. Da kupimo, pa da ga gasimo. Da ga gasite. Da li imate aparate za gašenje? Taj kreč, ako hoćete da krečite kuću, taj kreč ima se kupi u kamenu, pa on mora da se gasi. To ne treba nikakav aparat. A kako imamo mi onaj crveni aparat? Sve što se zapali mi gasimo time. Aparat za gašenje čega? Kreča. Ja stvarno ne znam za taj. Znači da kupim na drugo mesto aparat. Da, tu nemamo. To vam treba onaj aparat kao za požar, što je. Nisam imala prilike, tako nešto nisam imala u zahtevu od nikog. A jeste palili nekad kreč? Ne, A jeste ga gasili? ne. Pa kako onda postoji gašan kreč? Pa gašeni kreč, ja vam objašnjavam kakav je gašeni kreč. Gašeni kreč je u kamenu i nalije se voda. A imaš da se kupi gotov gašeni kreč u najlonskim džakovima ili kantama. Evo imate kante za gašenje. Nema. A carevo za gašenje? Ne. A znate da mi ispričate neki vic? Ne, prijatno. Uz osmeh život dobro zvuči.